Šta ima? Kako ste? Evo me, nije vlog. Svi su dugo postavljaju, izvijete što nije vlog. Izvijete što dugo nisam postavio video kad se škola, ovo, ono, malo ova rečenica specijalna za Jovana. Usra se. Tu sam Boki Games Vlogs. Evo ga, Boki, Krkala, danas radimo. Danas radimo šaputanje izazov. Šaputanje izazov jeste, jedan ima slušalice u ušima i dok se muzika glasno pjeva, treba da pogodiš što ovaj drugi govori. Evo sad ćemo demonstraciju, Tibo da mi prvi sada uši. Da ne moram na mjeru. Stani. Hoću ja jednu muziku da Moram ovu da pjeva glasno. Znači, stavi oba dvije slušalce, izdrži slušalce. I pokušaj da pogodiš šta ja pričam. Ne još. Okej, okay. Ako se ovo pusti. Ja, fuck. Vratili smo se. Sad. Evo, I vratili smo se. Da ćemo reći neke riječi. I on će pokušati da pogodi. Pusti mu. Ja sam gdje. Kupu sam krompira. Ja sam gdje. Cool! Ja sam gdje. Salata od guma. Ja sam gej. Ja sam gej. Jeste. Aj sad ja. Vraćamo se, ljudi čiji Miloš. Ma ne vraćamo se nego samo Sad je ovo. odmah. Pričaj se mi sad. Ja sam retardirana osoba. Ti si retardirana osoba. Miloš je idiot. Miloš je sranje. Mio vlogis je cool. Miloš je sranje. Mio vlogis je sranje. Da. Mrzim ga. Oj. Jel ti čuješ ništa kad ja pričam? Da? Ti? Nešto sam čuo, sam čuo jednu riječ. Čuo sam Mio vlog. Evo ljudi. Ajde. Drži ovako. Hitler je seksi. Šta? Hitler je seksi. Hitler vodi Njemačku. Hitler je seksi. Hitler Njemac. Hitler je seksi. Jebo ga Hitler. Hitler je seksi. Hitlerova žena seksi. Hitler je seksi. Hitlerova žena seksi. Blizu. Hitler je seksi. Hitler je seksi. Yes. Pogodio je ovo kože iz kojeg pokušaja. Da ja stavim sam slušalce. Give me that shit. Dobro, ja. Daj volan da snimati. Ja ću No! Posjetite moj kanal. što se ovdje desilo? Boki Games Vlogs. Kreni. Krećemo. Ajde. Ajde. Krenuo sam. Daj, Bolan, ovamo se smanjio zvuk. Ajde. Evo ovako ljudi. Žene su jedne nemoguće, retardirane, neretardirane, nemoguće, omoguće i tako. Uđi pičku materinu. Stavljaj slušalce.
Nisi pogodio! Dalje, slušalce, pričaš pola sata ovdje. Pa rekao sam jednu. Ovo u stvari... Nisu retardirane, šalim se. Bez uvrede ženama. Šuti jeboti se. Veza sam ih malo propao, pa malo ćemo vlog ovamo. Danas smo uz programa, kao što sam rekao, napolju nije nešto dobro vrijeme, možda pada kiša, ko zna. Da, ko zna? Posjetite moj kanal. Poslije ćemo radit, jedno 5-6 minuta room tour. Pa zar to nije sad... Pada na krevet. Kao što ste već vidjeli, ovo je moj posteri. Sada vas boli. Pa eto, to je sve za danas. No! Ostavite cool. Posjetite moj kanal. Da, i posjetite Bogdanov kanal Boki Games and Vlogs. Vidimo se. Vidimo se. Misliš? Vidimo se.